Da, ja sam najavila da će mi se pridružiti gospodin Radislav Jović i nekako kada govorimo o njemu i njegovom radu, ono što ga svakako opisuje na neki način jeste možda baš ovaj čarobni osmeh koji ste videli malo čas. Dobar dan gospodine Joviću, dobrodošli u emisiju za Beograd. Bolje vas našao, pozdrav vama i vašim gledalcima. Kako ste? Hvala Bogu, dobro je. Dobro je. Evo da na samom početku predstavimo na neki način ovaj čarobni osmeh koji je doživao svoje drugo izdanje. Ja vam na tome zaista čestitam, obzirom na to da znamo da je u današnje vreme, pa možda malo onako prednost data nekim tim popularnim, jel tako, romanima, nažalost, u odnosu na nešto što bi trebalo i tekako da čuvamo i negujemo. Tako je. Međutim, kad se mladim čitaocima ponudi prava knjiga, onaj sadržaj koji njih zanima, gde se pronalaze, ono što vole, iako je to kvalitet i tehnički kad je u pitanju knjiga i sadržaj kad je u pitanju teme koje se obrađuju i žar koji se obrađuje, onda sigurno postoji nada, i ja to mogu da potvrdim na svom primjeru, da će mladi posegnuti za knjigom, da će često ostaviti i mobilni telefon i kompjuter i uzeti jednu ovakvu knjigu, pročitati. A kod mene, kad je u pitanju moja poezija, ne zaustavljaju se samo na tom jednom čitanju, nego nakon toga požele da nauče pesmu na pamet, da je recituju na nekoj priredbi školskoj, da nauče, isto imam knjigu kratkih dramskih tekstova, da nauče neki dramski komad da pripreme. I to je dokaz da ima nade, da mladi vole da čitaju, žele da čitaju, samo im treba ponuditi pravu stvar. Nešto kvalitetno, tako. I na pravi način prezentovati. Vi se zaista trudite da dođete do svih tih malih glavica koje negde na neki svoj način gledaju na ovaj svet koji nas okružuje i uspevate u tome zaista svom nekom energijom koju ulažete u vaš posao. Idete u škole, razgovarate sa decom, recitujete im, što je zaista retkost u današnje vreme i eto, vrlo mi je drago što mogu da u svojoj misli si istaknem nekog koji je umetnik poput vas? Pa moje najveće zadovoljstvo, pored momenta stvaranja, pisanja, jeste taj kada mogu da prezentujem mladim čitaocima svoje pesme. I ja to činim tako što na pamet govorim. Skoro sve svoje pesme znam na pamet. Oni se oduševe kako mogu toliko mnogo pesama da im kažem na pamet i da to bude zanimljivo. Pa evo, ako ima prilike, ako želite, mogu i sad da kažem nešto. Koja je pesma na koju najviše reaguju? Pa ima ih više. Ima ih više, a evo reći ću recimo jednu od njih pa da vidite šta je to što njih privlači? Hajde. Trač posmatrač. U dvorištu naše petospratne zgrade uvek ima ljudi. Evo šta sad rade. Na jednom je kraju komšinica Lela s nekim novim momkom u autosela. A na drugom kraju opet se moj tata muči da popravi staroga Fijata. Dva dokona klinca, Matija i Vlada, šutiraju loptu. Gle, saksija pada. Tri mačke šmugnuše u zaklone čvrste. Dva penzionera zbog nečeg se krste. Moja mama stiže s pet prepunih kesa. U susret joj ide komšinica Desa. Trač partija s nogu i to na sav glas. Pre nego što dođu na kafu kod nas. A ja na terasi il stojim il čučim i sve ih posmatram umesto da učim. Bravo, gospodine Joviće. Realnost je ono što ih zapravo intrigira, je li tako? Tako je, svakodnevni život u kome se i oni pronalaze, i svoje roditelje i bližnje, svoje drugare. Situacije koje su pre svega zanimljive, duhovite. Jer suština poezije za decu da bude duhovita, da donosi radost, šalu, pa čak ako je pesma i poučna, opet to mora biti simpatično, mora biti kroz neku šalu, a ne samo ono da držimo nekakve pridike, nekakve predavanja, nego da to bude zaista njima simpatično, pa da iz tog izvuku zaključak da možda nešto treba i da se uradi na određeni način. Da, Naše male predstave, to je knjiga koju ćemo svakako na neki način izdvojiti, obzirom na to da su deca, je li tako, počela da... Šta?
da pripremaju male predstave. Ja sam imao zadovoljstvo da prisustvujem na desetak takvih predstava pri kraju školske godine, znači u toku maja i početkom juna. U nekoliko škola su me pozvali. Naravno, izvedene su u mnogim drugim školama gdje nisam lično prisustvovao, ali ovdje sam imao zadovoljstvo da u nekoliko škola prisustvujem. Čak sam i jednu priredbu ja organizovao u Sportskom centru Šumice, gdje su jedno odelenje, drugo jedan osnovne škole Janko Veselinović izvelo dve moje predstave na toj priredbi, pored toga što smo recitovali poeziju i ja i oni. Tako da je to jedna posebna oblast, jedan poseban žanr. Naravno, kao pesnik ja se i tu ogledam. Naime, većina tih tekstova je u stihovima. Iako su dijalozi, iako su drame, oni su uglavnom u stihovima. Je li to znate na pamet, gospodin Jović? Pa neke da. Uglavnom. Neke da, ali ovdje su u pitanju likovi, pa potrebno je da svaki lik govori svoju ulogu. Da. Pretpostavljam da na neki način svakako dar i talenat jeste ono što je najvažnije, jel tako, kada govorimo o poeziji, ali postoji li na neki način razmišljanje dok stvarate? Da kažete, ovo bi po pravilu trebalo da bude ovako. Dar, talenat je osnova. Da. I bez određenog postotka dara, određene količine dara, ne može se nekim radom ništa uraditi, ali ako postoji dar, upornim obrazovanjem, radom na sebi, pisac, kao i svaki drugi umjetnik, može da postigne mnogo. To razmišljanje u stvari proizilazi iz obrazovanja i saznanja koje sam nakupio čitajući druge knjige iz raznih oblasti i naravno najviše iz književnosti. I kad dođe moment inspiracije, to je onda ogromna pomoć da se ta ideja, ta inspiracija pretoči u jedno ozbiljno književno delo sa pravilima, zakonitostima koje važe za to delo. Konkretno kad je pesma u pitanju, pesma za decu treba da bude ritmična, da su stihovi metrički ujednačeni, obavezno rima. Obavezno, nije obavezno, ali je poželjno. Deca vole, zaista vole. Ja volim, ja se igram rečima i najsrećniji sam kad nađem originalne rime, koje nisu već rabljene, koje su i duhovite i originalne i na pravi način deluju da zavolimo tu pesmu. Kako beše? Pet kesa, komšinica desa. Tako je. Tako je. Moja mama stiže s pet prepunih kesa, u susret joj ide komšinica desa. I tako, sve treba da se rimuje i da bude simpatično isto vreme. Možemo li da negdje napravimo onako jedan mali siže čitave priče? Kako su danas deca u Beogradu? Vi ste možda neko koji mi je na neki način vrlo blizak i ko može da nam odgovori na to pitanje. Kako su današnje deca? Ja mislim da su deca dobra i uvek su deca dobra i u Beogradu i van Beograda i svuda u svetu. Na to kako će se deca ponašati, na što ponekad roditelji imaju priredbe, u stvari su sami roditelji odgovorni i porodica. Dakle, svako dete je po meni, po mom iskustvu, dobro. I čak kad govorim poeziju i kad mi kažu pa možda dvoje, troje će biti nemirni i tako dalje, nije tačno. Pokaže se da i ona deca koja su možda malo sa disciplinom problematična, izuzetno pažljivo slušaju i mnogi od njih nauče pesmu na pamet i traže da recituju pesmu. Samo treba pružiti prave sadržaje i na pravi način prići deci. Svi mi koji možemo da pomognemo u tome, to je dobro i to je naša misija, ali naravno iz porodice najviše potiče toga. I da zaključim, deca su zaista u Beogradu divna. Divna. Hvala vam, gospodine Joviću, na izdvojenom vremenu. Hvala što ste ulepšali emisiju svojim nekim lepim mislima i lepim rečenicama. Uvek ćete naravno rado biti gost